išao je voz ujutru, uveče. E onda klupe su bile glavne, ali izađu ljudi da vide ko ide na voz i ko ide s voza i koliko nosi turbi prije, dolaze ili ne dolaze. Da li ispred svoje ili komšijske kuće. Za staparce je običaj sedenja na klupi i gledanje niz sokak uz divan deo svakodnevice već decenijama. Nismo baš za te društvene mreže, šta to sve postoji, već i radio i sve je to komplikovano za nas. Mi ipak volimo ovdje sediti na sokaku. Zašto? Zato što tu dođu komšije i malo mi nađemo nama temu koja nam zgodna. Ovi što su na internetu, ti su na internetu, a mi koji smo na ulici, mi smo tu, pa onda... Onda ovaj ode kući, eto sad što je očuo, onda on nama donese vesti interneta pa nam prepriča i tako znaš. Da imam ja klup, ali dođemo ovde. Imam stolicu malu, ja donesem. Kažu da klupe još niko nije prebrojao, ali ih ima sigurno nekoliko stotina. Ovde ima na klupama i inače u pričama na selima, ima podvaljivanja, ima izmišljanja, ima šale i svega drugog. Ali kad su pričali ozbiljno, onda su pričali ozbiljno. O prošlosti tu se pričalo drugačije i ono što smo u školi učili često je bilo tu ispravljeno. Ima i klupa koje su stare više decenija, onih lepih i sređenih, a niču i nove na koje može sesti ceo komšiluk. Žene sede na klupama, pričaju šta su kuvale, pričaju kako su spremale decu u školu, da se vratilo se deca. Na sokaku koji je javni, a opet i privatni prostor i opet na klupama, počinjale su i završavale mnoge ljubavi. A da li je to tako i danas? Kad podolaze deca iz škole, iz Sombora, iz Novog Sada, oni dođu, sednu na tu klupu i pričaju. Tu uvek ima interesantni tema. Jedu šljive, i zelene, i zrele. Žitelji Stapara već decenijama u predvečer je rado dolaze na divan, a ritual sedenja na klupama se ne menja. Ponegde zazvoni mobilni telefon, ali kako kažu, on nikada ne može zameniti živu reč, posle koje se mnogo lakše zaspi i dočeka novi dan.